Листая бачи. Ovdje Dilgen Production. U ovom videu ću vam pokazati, kako sam rekao u prošlom, na kraju prošlog, pokazat ću vam kak stat poruke drugima na YouTube-u. Drugima, pa drugim mislim oni koji imaju svoje kanale i tak. Znači, prvo odite na svoj YouTube račun, account, i ovo je moj. I sad, kak sad poruke. Ja ću poslat sam sebi, neću nikom drugom, nek ću baš sam sebi. Da ćete vidjeti da stvarno se tako šalje. Uglavnom, idete u inbox. I onda vam tu piše compose. Potisnite to. I sad vam izbaci ovoga prozore kada upišete. Evo, ja to od mene. Sad ću poslat sebi. Tu, to kome šaljete. Subjekt bilo koji. Izvezi nešto. I poruka isto neke. Kad ste gotovi, pošaljite poruku. Evo ga, poruka je poslana. I sad ako pritisnem tu na gore i na inbox, tu je ta poruka. Da sam ju poslal. I to je to. Sada ko ćete... Sada ko ćete na tu poruku odgovorit, onda pritisnite replay i odgovorite. Pritisnite send i evo ga, to ste vi poslali tom kome ste poslali. I to je to. Hajde vam je pomoglo. Ja mislim da je. Lajkajte, subscribeajte. Pogledajte moje ostale videe. I vidimo se.